Pa na, svjetli ovo smeće. Evo, to tvoj kad svjetli, to yes. Tvoj imaš. Evo ti. Tako da, bolje bi bilo da primiš tu stipendiju za jedno 10 dana. Ali ja mogu uključiti samo kad snimam, jer tako da vas snimam. Ovo, sam isključiti to, ljudi, šta da je, ljudi. Pa dobro je svjetlo, možeš proći. Kurac, brate, ne vidim te uopšte. Hvala, ste našli koliko. Opet je nešto ispalo. Opet kartu. Brate, daj mi tu kartu svega. Nije za tebe kartu. Nije Viber. Držat ću ja kod mene. Nije Viber, Mićo. Nije Viber. Nije Viber, Mićo. Ali slušaj što je se desilo prije neki dan. Sakri se, sakri se. Oni joj telefon, ne poznat broj. I oni pričaju na telefon i pitaju, jel to lik, znaš i ko je? Ona govori, šta, ko je Mujo, veli što ja znam ko je. Ono, baš Mujo, brat, od nekog njenom. Vidimo se i oni kad oni I oni pitaju, ono, kako si znala da sam ja? Ona se pogubila, brat, ne zna što se dešava. A mi su namislili da me zove da im je besplatno iz Crne Gore. Ne, pojma. Zajebali su ih nešto.